Znači uvijek mi je bila želja da treniram u ovom bokserskom klubu. Još kao klinac kada smo dolazili ovde i imali polaganja ta za pojaseve u karatu, mi bi tu videli boksere kako treniraju, videli bi te bokserske sprave. I tako meni se još tada javila želja da počnem tu da treniram. Želeo sam da budem deo toga. Ovo je priča jednog šampiona koji nema cenu, a vredi miliona. Svim lošim stvarima rekao je stop, jer on je u životu izabrao sport. Sve niske udarce pokupi sa osmehom i sve te osmehe on napravi postrekom. Kad te život slomi, ti ne seci konovce, već ostani do kraja na nogama i bori se. Mi nismo bogataši, mi smo radnička klasa. Prsa u prsa, nema niko da talasa. Posvećeni sebi i drugima smo pravac. Kako treba ići u životu kada padaš. A on se još poklinac ogreo u sportu, znate. Počeo je prvo da trenira karate. Borilačke veštine su ga privukle skroz. Nedugo posle karate, a svideo mu se boks. Bez ičije podrške krenuo je sam. Znao je od starta bit će težak put do sna. Svojim protivnicima ne da dišu ozbiljnije. Kickboksom kreće da se bavi u Nišu. Posle srednje škole upisao je DIF. Za to vreme je u ringu postao pravi div. Osvojio je brdo medalja i pekara. Njegova parola glasi nikad predaja. Ovo je priča jednog šampiona koji nema cenu, a vredi miliona. Svim lošim stvarima rekao je stop, jer on je u životu izabrao sport. Sve niske udarce pokupi sa osmehom i sve te osmehe on napravi postrekom. Kad te život slomi, ti ne seci konovce, već ostani do kraja na nogama i bori se. 115 mečeva, 3 balkanska zlata, 7 puta sportista godine Bora grada. Najveći uspeh je njemu bronza u Budvi, Savate boks 2005 zlato na grudi. Zbog obećanja grada da pomoći će njemu, odbio je i Crvenu zvezdu i Zemun. Ni sa čije strane pomoć nije imao, on sam je trenirao sebe da bi bio šampion. I još je spreman svakom podršku da da, pomagao je svima, to svako dobro zna. Rođeni pobednik, kakav jedom niče, za Sinišu čućeš samo dobre priče. Godine su iza njega, 37 ima već, uskoro ga čeka oproštajni meč. Njegov cilj je da decu sa ulice skloni, energiju da usmere da budu šampioni. Ovo je priča jednog šampiona koji nema cenu, a vredi miliona. Svim lošim stvarima rekao je stop, jer on je u životu izabrao sport. Sve niske udarce pokupi sa osmehom i sve te osmehe on napravi postrekom. Kad te život slomi, ti ne seci konovce, već ostani do kraja na nogama i bori se. Za omladinu koja bi bila sklanjena sa ulice i trošila ovde energiju na pravom mestu i radeći prave stvari, a ne na ulici i radeći pogrešne stvari.